Ljubavni odnos, a majka htjela mi kaže što za reality, za ljubavni odnos. Mama je htjela da mu kaže kako sam ja sebična i kako sam ja zla. Na samo! Igrom slučaja čula sam čula to. Čula je igrom slučaja ja, na prozor. Naravno, ja imam reality deformaciju. Ali šta god je htjela mama da kaže, a nije stvarno to. Na da. Samo! Pritom, znači, mi smo gore na spratu, ovi su dole. Sve se čuje, nisam ja kriva što su tanki zidovi. Prošla je od oko 15-17 puta za pola sata, 45 minuti, prekinula svaki razgovor. Jesam, 170 puta, sigurno. I sad majka kaže, si primetio ovu? Da. Reku, u tri noću ja sam prolazila 170 puta. Ja ne želim da se paranoisižem zašto mi se to radi u ljubavnim odnosima, jer eto imam. A imaš onda, zato što si ti takav, očigledno je problem u tebi, ne u ženama. Ili si me potvrdio moje majci. Jer ako ti ja nisam dobra, kako ti njih četiri nisu bile dobre pre mene? 40, a je, sve su mi sad dobre, izvinjavam se, vraćam sve kući. Sve super, su mi sve dobre. Ih vrati, i, samo od mene što dalje. Ja, majka moja primetila, skratit ću, i onda sam ja njoj to potvrdio dok je ova prolazila. I onda je moja majka nema dlake na jeziku, meni je strašno sve neprijatno, ja to budem neprijatno po 100 dana pa onda puknem. A on njoj nije, ona odmah pita, pametno. I kako je nju pitala moja majka, a ja sam potvrdio da ona to prolazi i to na prozor, napravilo se neprijatno da je ispalo kod nas dvoje, se njoj obraćam jer ona krenula se brani, ja sam odmah prekinuo, tako da nas troje nismo pričali na tu temu prisluškivanja na prozor, ali kažem, nisam ja prisluškivala ništa, čuje se, je moj telefon kod nje, jedan novčanik imam, moj novčanik je kod nje, nikad mi nije stigla neka poruka. Sa mojim parama. Svašta živo. Kojim tvojim parama, čovječe? Tako mi imamo pare od restorana, došlo je s 0 dinara, pozajmila 200 eura od mame, pa posle rekla. Nema potrebe da on moj... zna moje stanje na Dobre, računu. Eto. Nikad nijedan muškarac nije znao moje stanje na računu, pa neće ni on. Aha, znači ona nula. Uglavnom, je, nije nula, ni važna. Tako je, velika nula, moj apsolutna nula. Ali moj sa dokumentima nije ni važan, sa zajedničkim parama, jebote, nisam rekao s mojim parama. Ja nisam rekao s mojim parama, nego jedan novčanik i moj telefon koji često kod nje i nikad ništa nisam uradio, nismo imali te situacije, teo sam s majkom i ocem da pričam problem. Na samo. Mi stvarno napolju nismo imali nijedan problem. Nismo, dobro, puno smo se zauzeli oko toga da šljakamo i podržavali smo se u poštovanju i porodično. To je bio moj izbor. Nismo. Stvarno nismo imali ni jedan problem. Ne, samo taj jedan. Mi pa, znaš kako, Melina, ja sam ta koja je spuštela loptu, koja nije htjela da pravi problem, koja nije htjela da se svađa i ostalo. I kad god mi je nešto zasmetalo, ja sam to prećutila i kao, ma u redu je, bit će okej, okay, nemoj bit će da prećutiš, pa je se nakupi i onda me kažnjava ovde, za nešto što nisam svesna. I onda a šta je si to prećutala? Milion stvari, između ostalog i tvoju mamu. Ja nisam znao da je prećutala, to je problem ovdje onda nastao s tim prećutati. Jer, moja mama prećutala, dobro, mama, videli smo mamu pet puta. Nego, i one do prvi put su ekstra bile, drugi, treći, okej, to što me znala žena iz realitija i obožavala me, nije čak znala, i bila uopšte. U mojim fan grupama. Jedno smo htjeli ubedimo mamu tome. Da je zna. Da. Kao što je ovdje obeđe ljude da je zna, toliko, ja ne znam niko. Toliko o tome. Mi smo bili super napolje, ali smo bili u nevolji. Mi protiv drugih. I dok su drugi bili protiv nas, nama bilo super. Ova žena me iznenadila, zato sam je izabrao. Ja sam rešio, ajde izaberem malo zreliju onako iz godinama i ostalo. Neku više porodiču, domaćinsku. Napričala mi se neke stvari o sebi koje su ispale da nisu takve. Pričala. Ja nikad ništa ne pričam. Melina, ja uvijek pustim ljudi da misle sve najgore o meni. Imali smo jedan jedini problem, sem ovoga što kaže zamerala pa spustila loptu. A to je da sam ja tražio da ostane malo nasamo. Nisam mogao da dobijem, jedno sam teatralno vozio kolima, uzeo sam samo ključeve i napravio sam krugove kolima. Ok, to je jedini moj put da smo se rastali, zvala me tri puta, žalila mi se mami da sam otišao pripit, zvala me mama tri puta, otac me dao tri puta, obavio sam 9 razgovora, moj posljednji razgovor sa ocem je glasio ovako, sine, dođe brzo kući, ova prebledala. Kako da le. A ja mu kažem, znaš ti, ja koje je moje prokletstvo, jasno mi je, ja i dođem brzo kući. Prebledi. I nisam uspeo da saznam, evo bi volio kažem, nisam uspeo da saznam da li imate posesivnosti i ljubomore, da li stvarno ne smem da izađem iz kuće, da li stvarno ne smem, i došao sam ovdje u reality i ona je bila top. Ja sam ustajao, nominovao, pričao koja kako lepo izgleda. A ja mu govorila da preterujem. Nikad. Imao sam podršku za to, to je bio naš dogovor. I onda se valjda u tom mom ponašanju i toj slobodi, njoj nakupilo joj se, ja sam njoj radio nešto čega nisam bio svjestan, to je bio naš dogovor i realno to što ona kaže, prećutala sam, jer nisam ni znao da to imamo i eksplodirao kad sam ja tražio nešto prostora da se ogradim od sukoba koje ona ima.
ono, da se ogradim 100%. Nije normalno da ja imam sukube sa nekim, a da moj partner sedi i pije kafu s njim to. Ili priča. Nije, majde, licemeru, licemeru. Meni to nije normalno. Na žovu. Na što nije normalno? Normalno mi je mjesec dana ili da 15 dana od... i ostalo. Dobro. Da se pomiri, da se spusti lopta, jer normalno je međuljudski odnos. Nije normalno ovo, da ona tvrdi. Posle 5 dana se pomirimo i tako dalje. Darko pita, izgubila si Darijana jer hoćeš da se ističeš, ponaša se ovako, najomraženija si osoba. Kaže, ne, ja sam takva, ja sam uvek takva. A kako sad nisi takva, nego se usrala, sve liže. Ušven je najveći neprijatelj. Ja sam i dalje takva. Marinković, kupuje joj hranu, liže mu guzu. Meni zamerila što sam pržio ruku, a pobegao sam. Marinković, ja sam se posvađala i večeras 5 puta. 20 Aha. dana pre toga. Njegova majka, tvoja majka, ja ona Ološka, pljunula čoveka, udarila mu šama. To je njen najveći neprijatelj, taj čovek. A kako sada ne sećaš? Aj sad psuj. Evo. Ja ne psujem evo, nikad. Kaže, zbog mene, zbog ja naše ljubavi. Ja voljeli smo se i zbog našeg odnosa. Ona, prvo, ja sam takva, ja ni zbog Darijana, ni zbog koga. Ne, ja aj sad sići na ljude, aj sad vređaj ja ljude. Pa ja sa pola kuće opet ne aj sad provocire, liže čovjek u guzu, on samo te lepo mrani. Ovde. On ti kupio u prodavnicu. Kakve veze ima, liže ja sam njima dala pare kad su im bile meni potrebne. Meni zamjera da pružim ruku, a ja ruku nisam pružio, ako mi nismo zajedno. Ja znam tu njenu priču. Ja sam otišao tamo iza. Ja još uvek ovoj ženi nisam pružio ruku njegovoj. Kao zbog neke priče, ali sada, kada moja leđa nisu poturena, sada smo, ližemo guzu ovde. O lepom te rani čovek lažovu. Ja sam sa svima dobro. Lagala si da te tuko u reality, jer si lažo. Nisam lagala ništa. Lagala si da te diro, ja sam vidio ti diraš ovde sve. Ja nisam lagala nego bilo ništa. Lepo poturiš moja leđa guzu. Ne, sigurno tvoja. A sad tvoja. Smo licemere i lažovi. Ti mene ovdje ni u jednom trenutku nisi zaštitio. Nikad nisam poljubila dečka na prvom sastanku. Ti si mi pa izmamio poljubac. Pa nisam poljubila dečka ja, na prvom sastanku. Ja mi sretno mog rođaka, Sead Rovčanin, on pripit bio. Kaže, e, navateli smo je ja i Ortak, ja nisam sve ovoj drugi. Artak se dopisivao sa mnom mesecima pre toga. Na Instagramu se dopisivao, se nikad nisu videli. I... ja sam to zanemario, to su gluposti. Naravno, ja se ljubim na prvom sastanku svaki put. Neću zbog toga. I... onda, 4 godine nemam seksa. Tako ako sam je, imala ja dečka, sam sve to pričala. Sa njim nemam seks, on se dopisao ja s nekom iz liceja. Ja sam sve to pričala, ja ne znam šta je njemu. Dolazim ovdje, idemo. Sve se poznato javnosti. Ponosim se. Sad sam imala i poligrafe koji su to pokazivali. Moli ovdje da je pravi bebu da po realiti, uvatila me. Ne dao Bog da imam tvoje dete. Žao mi je, ja deco, obožavam i želim dete. Ali sa ovakvim čovjekom žao mi je, ne želim. Da želiš, imala bi za 40 godina. Ne želim. Ne bi. Uzimala dete od sestre i radila da ne kaže šta. Nisam želela sa svakim. Ajde, kaži ti nešto, ja sam se puno raspričao. Nemam ja šta da kažem, šta ti kažem? Siktala si na ljude. Ja. Poturila si mene, te branim. Ja sam samo...